Ej, krećemo ka Panču, ka Čarevu. K čiriju. Znaš li te ako... Gde onda skijenio sve? Ne mogu da snimim kanal, brat. Ja veze. Ala, bit će ludo i nezaboravno. Nezaboravno. Ne svira gitaru, ja bih zaboravio gitaru. Treba sam na ukulele da ponesem. Dobrodošli na putovanje do jezera. Sad će Dika da vozi Lado, ja ću da uskočim u jezero. To će biti stan tveka. Da, ima bordovanje i po snegu, a ima i po vodi. Tu je kanap, tu je nastas. Gospodin Dimitrije, bokser. Hvala. U desnom uglu, sa sve Ladom. Kreni. Može, vozi. Čekaj, stani. To je to. To je ta brzina. Ovo je strava! Few moments later. Evo, šta se dešava? Evo vidimo Dikinu reakciju. Ovo je, otvore bude reklama za auto, ruski. Telefon je ostao tu, dok se ja bordovao. Znači, nije mu ništa. Ti sunce, daj taj korupci. Oba! Au, ja gledam gdje mi telefon malo... Zapio mi bord. Samo 2 minuta da mi se... Znam, boli guza. Kreni polako desno! Polako! Mislim da je ovo bilo strava. Samo nisam siguran na kakvom smo putu. Ti sunce. Ovo je dobro za film. Ja sam to preskočio i tamo sam se stupao. Ne vez. Ja sam da vidim, brate, šta se...